Ja poslušam trompijo. Imam svojega krompijo. Ja poslušam i ole mku i ne zdižem paniku. Kaj bi se došli iz Burzerada? Vezano za natječaj. Za posljednji ispraćaj. Dobro, slobodno se sednete. Dobro, najte se sesti, dule, tako, sokok. No, znaš kaj, pazi. Nije ni nama grobarima lako, znaš? Grobari su deficitarno zanimanje, nije nam lako. Pa kad sam delao v Črni rupi, tam pri ciganima, znaš kaj, tam smo pokopali cigane, Brazilce, ne? Kad se došao prvi cigan mene za pokopati, čuo sam skupo grobu po gabaritima, kak se šikao, 2 metra duboko, metar široko. Kad su došli njegovi cigani mene v kontrolu, napale su me, da kako u pizdu materinu ja delam, da on ide u maksimum, a metar i pol pod zemlju. Čuo sam odmah vrnu, tih pol metra zemlje nutra v roku, kaj ne bi bilo. A nas provodu više pijanih nego žalosnih. Dobro, ova bliža rodbina, one su bile baš u velikoj tuzi i plakali su se, fest jako. Ova danja rodbina, jabiga, oni su više pili. Ja i moji dečki, mi smo položili les na prečne kolce, onda smo ga polako štrikom spustili dole v roku, svečenik se taman bi obrnu stranicu kad se bi zabilježi, a les se poče zdizati z grobe van. Čuj, svečenik je pozelenio, ne? Govorio, ne garivamo nutra, mi garivamo nutra, a mrtvi cigan v lesu se ne da. Onda su cigani ponoreli od sreće, znaš kaj, joba vudri ono po dželem, jo. Svečenik je poče zalevati, ne? Cigani su počeli zalevati, mirivati i gaziti, a mrtvi cigan v lesu se ne da. I onda je počelo veliko zapomaganje na romskom jeziku. Sudeći po intonaciji, jeba mi je neke sve živo i mrtvo po spisku. A ne svećenik, nego ovaj drugi. Znaš ko je bi? Brat od pokojnoga. Došao je plakati svojega bratija, 2 ure prije sprovoda, 4:0 v sebi, velje tak pijani opal v grobu i dole zaspao. Razmeš? Brat je brata pritiska, jabi ga, ne? I sa sreće da se ov dole zbudi onda. Jer da se kojim slučajem ne zbudi, pa mi smo mogli pokopati 2 cigana. A za istu cenu, ne? Pazi, hoćeš čuti poruku priče, Vabušiću. Cigani su svojega zvlekli van, celoga zapišanoga i zasranoga, kaj najvažnije, potpuno treznoga. A sprovod se pretvori u opću veselicu. Zato kaj živi prežive, a mrtvi je... Fakat, mrtvi. Ješ? Nije ni nama grobarima lako. Nije ni ciganima lako, znaš kaj, sve su to manjine. Roška, misliš si grobar, ne? Zanimanje, delaš s mrtvima, nema tu opasnosti i kaj, onda ti dojde, kaj? Korona.